Srbija može da bude pristojna zemlja uspešnih ljudi. Onako kako smo krenuli u borbu protiv korupcije i kriminala, tako ćemo se boriti za bolju ekonomiju, tako ćemo se boriti za nova radna mesta. Kao što naš radnik u Nemačkoj, Austriji i Švajcarskoj je najbolji radnik, e tako će da bude najbolji i najvredniji radnik u Srbiji, jer ćemo takav sistem da uspostavimo. Svom snagom za radna mesta. Aleksandar Vučić, budućnost u koju verujemo.